Priznanje veliko hvala koje je Subnor dodelio našoj medijskoj kući uručeno je direktorki RTK Jovanki Marović u prostorijama gradskog odbora ove organizacije. Predsednik Kragujevačkog Subnora Željko Zirojević zahvalio je radio televiziji Kragujevac na korektnom i objektivnom izveštavanju javnosti o aktivnostima ove organizacije, ali i informisanju građana o svim značajnim temama. On je napomenuo da Subnor broji preko 100.000 članova u Srbiji, a oko 10.000 u Kragujevcu i istakao da je RTK prva i za sada jedina medijska kuća u Srbiji koja je dodeljeno ovo priznanje. Objektivno, pravovremeno, iskreno, časno i istinito, informisanje znači mnogo. U ime Subnora Srbije, u čije ime danas ja govorim, u ime predsednika profesora dr. Miće Zečevića, ja mogu da kažem da smo mi u radio televiziji Kragujevac spoznali jednu iskrenu informisanost naroda, istinitu informisanost. Danas istina je uvek živo biće, to su reči pokojnog patrijarha srpskog gospodina Pavla. Da bi tu istinu narod saznao, zato ste vi tu, a na prvom mestu radio televizija Kragujevac. Direktorka Jovanka Marović je u ime radio televizije Kragujevac zahvalila na priznanju i istakla da ono naročito znači u ovom trenutku kada retki mediji u Srbiji uspevaju da zadrže pristojnost i odole opštoj tabloidizaciji.